Izgradnja glavnog kolektora i dve fekalne crpne stanice u mesnim zajednicama Urovci i Krtinska biće završena u narednih 6 meseci, rekao je gradonačelnik Beograda Siniša Mali prilikom obilaska radova. Radovi koji su započeti u septembru mesecu teku po planu i u narednih 6 meseci očekujemo da će ovaj kolektor i ove dve crpne stanice biti u potpunosti završene. Nakon toga stvaraju se uslovi za ova dva naselja i da dobiju sekundarnu kanalizaciju i da kanalizacija ide do svakog doma, do svake kuće, kako bi u potpunosti rešili problem kanalizacije u ovom delu Obrenovca. Gradonačelnik Beograda je ovom prilikom istakao da je izgradnja kanalizacione mreže znak da se ne radi samo na obnovi Obrenovca nakon poplave, već i na izgradnji infrastrukture. Ne samo da se radi na obnovi infrastrukture koja je oštećena, već se radi na izgradnji infrastrukture koja je Obrenovcu nedostajala u prethodnom periodu. Mislim da je to značajno, vrlo značajno, pogotovo za stanovnike Obrenovca, da vide da nije samo obnova, nego je i ono o čemu se razmišlja, to je njihova budućnost u ovom gradu. Po rečima predsednika opštine Obrenovac Miroslava Čučkovića, izgradnja kanalizacione mreže u Urovcima i Krtinskoj je jedan od naših najvećih i najskupljih infrastrukturnih projekata. Jako je značajno da znamo da projekat završetka kanalizacije za svaku kuću u Urovcima i Krtinskoj će biti završen, plus dogovor sa gradonačelnikom da nam pomogne, da moja ideja koju sam plasirao pre godinu dana, prirodni odliv odlaska ljudi u penziju iz termoelektrane je negde i protenta nekdo između 90 i 100 ljudi, da na ta mesta se zaposle ljudi koji su najugroženiji u Urovcima, u Krtinskoj, sa Mladosti, Ušća, Skele i svih sela koja gravitiraju termoelektrani iz Večke, naravno, ko bi opšte ova sela opstala i kako se ne bi ispraznila, i onda bi svaka naša investicija poput ove danas, koja je jako skupa i jako značajna za njih, ne bi postala besmislena ako se isele odavde stanovnici, jer nemaju posla, jer sa tugom gledaju u ovaj objekat, odlaze da rade u Šimanovci ili na neki drugi kraj Srbije. Po rečima direktora javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, po završetku radova 40 domaćinstava iz ove dve mesne zajednice moći će da se priključi na novu kanalizacionu mrežu. U ovoj fazi se radi deo gravitacione kanalizacije primara, znači pored naselja Urovci i Krtinska, u dužini od približno kilometara na svakoj deonici. Ono što je značajno reći, to je da će već 40 korisnika moći da se priključi kada ovi radovi budu završeni, koji su pored same primarne trase, a da istovremeno ovih dana mi raspisujemo izradu glavnih projekata, s obzirom da imamo građevinsku dozvolu za Urovce i za Krtinsku, i da će na proleće, očekujem ono što je bilo rečeno, kada budu gotovi projekti, da se odmah raspišu tenderi i da se uradi kanalizacija u oba naselja. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija je u poslednjih nekoliko meseci otpočelo realizaciju brojnih infrastrukturnih projekata od važnosti za opštinu Obrenovac. Pre svega je bitno istaći da se infrastruktura drastično u poslednje vreme poboljšava i menja na bolje u seoskim mesnim zajednicama. To smo prošle nedelje bili svedoci u Draževcu, u sledeće nedelje ćemo ponovo za vodu biti u Konaticama, a danas smo otvorili radove na izgradnji kanalizacije u Urovcima i Krtinskoj. Moja velika zahvalnost i meštanima Krtinske i Urovaca, pre svega predstavnicima saveta mesnih zajednica. Meštani mesnih zajednica Urovci i Krtinska već godinama očekuju početak ovih infrastrukturnih radova kojim će rešiti problem kanalizacije u svojim selima. Ono što su ljudi iz Vodovoda i kanalizacije na čelu sa direktorom Radovićem obećali, krenulo se sa realizacijom toga. Posebno bitno za meštane ova dva sela je to što je nekako krenuo i taj blagi skepticizam da vlada u narodu, da toga neće biti ništa. Međutim, svedoci smo svega toga da je to realno i postaje sve izvesnije. Vrednost radova na izgradnji glavnog kanalizacionog kolektora i dve fekalne crpne stanice u mesnim zajednicama Urovci i Krtinska iznosi 63 miliona dinara.